Suvačine. Opet ti. Šta je sam? Gospođo, zamenice tužioca. Lepo sam vam rekao da nam stalno prete. Evo, došli smo sad do toga da su mi i majku napali. Šta? Ko ti napao majku? Ne, Rade Đurić zvani... Nije Rade Đurić. Dragan Đurić. Dragan Đurić. Dragan Đurić zvani Gaša. I? Ko šta? Rekao majci mojoj da mora da... Ma gde to bilo bi? Bila je moja majka u poseti na večeri. U kojoj zemlji bi? Kod svoje prijateljice u Boru. Ja sam nenadležan za to, ja sam prvo osnovno jedno tužilaštvo u Beogradu, ali ajde čujem. Ajde, imam i adresu. Znači, Dragan Đurić, Moše Pijade, 74, napao mi je mamu zbog mene. Šta je rekao? Šta je bilo? Treba joj sina obesiti. E, Kulačine, smo se dogovorili prošli put, ništa nisi naučio. E, sam ti rekla lepo. Znači, kad ti neko nešto kaže u kondicionalu, kondicional, možda zapamtiš kondicional, onda to nije pretnja. Znači, da je rekao idem sad obesim Kulačina, pa nisam siguran da je to pretnja, ali ovo sam siguran da nije pretnja. Trebalo bi ga obesiti, treba ti metak u čelo. I šupao bih ti srce. Tako je, vidiš kako znaš. Znači, ništa. Trebalo bi mu odseći jezik. Druže, to nas, znači, to jednostavno nije pretnja. To za tužilaštvo nije pretnja. Nauči i nemoj da me prekidaš dok jedem sendvič, gospodine. A gospođo, da vam pitam jednu stvar. Šta je? Ali onda znači da ništa neće biti problem ako ja zamolim mog kolegu Marka Vidojkovića da psuje u kondicionalu onda. Kako? Pa... Odmah ćemo ga uhapsiti. Evo, ja ću lično... Kako bih vam... Šta? Sve po spisku. Vidojković da kaže kako bi vam jebao mater, na primjer. Ili kako... Ne, daj Bože, kako bi vas sve obesio. To će da kažeš. Ne, ja pričam o psovkama. Ne, šta? O psovkama pričam. Ma odmah u aps, bre. Kako ti nije jasno? Kondicional protiv vas nije pretnja. Bilo šta protiv nas, uključujući i mene, jer ja jedem sendvič, je pretnja. Je ti jasno? Majdi bre ženu u tri lepe šargarepe. Dobro večer, dobrodošli u 180. izdanje prvog srpskog političnog špageti Istemna. Jeste 180. Dobar loš zao. Dva omiljena tajkunska zabavljača su i večera sa vama. Gripački tandem, Marko Vidojković! Marko Vidojković i Nenad Kulačin! Yeah! Dobro veče, Mare, mnogo mi je drago što si pune lana. Osjeća se taj pozitivan naboj u tebi, ta pozitivna energija, ali kako, čoveče, kako još dodatno da proslavimo tu pobedu nad Kosovom, brate, i Albinom Kurtijem i na onim... Svim tamo, svima bre, kako smo pobedili, bre! Razvijeli smo, bre! Srbija! Pa nisam se trezvio 4 dana kao ovaj Vučić kad su bili Đinđića. Ej, dobro, znači... došli u zajednicu srpskih opština, Mare! Dobrodošli među nalepnice. Ej, kad budemo otišli dole u zajednicu srpskih opština. U zajednicu srpskih opština. Ima da te vodim u jednu kafanu da jedeš. Svinjska rebarca na kajmaku. Nemoj neko bubrege samo da mi vadi. Ne, to ne garantujem. Od naših i od njihovih. Ne, pa ne. I naši i njihovi vade bubrege. Pa mi smo, bre... Nezdravi bubrezi, misliš. Vidi, mi smo dvostruko. Mi smo dvostruko. Jedan bubreg će da nam vade ovi drugi će da nam vade drugi. Srbi, jedan na banci drugi. Pa dok ti njima objasniš da, znaš, ovde... E, ljudi, znate koliko sam popio? Boli me, bre, kurac, bre. E, ali, samo da kajem, znači, velika, veličanstvena pobeda. Bravo. Stvarno, znači, brate, Vučiću, ono, majke mi, ono, sve što smo ti rekli, tjelej se, idi. Ne vidje se. Sve što smo ti rekli, pa, 3 puta toliko. Od prilike, e. Ali, Mare, da vidimo mi kako je to proteklo. Ajde. Podvijanje repa i upotreba uvredljivog izraza za Albance bili su neki od termina u naslovima tabloida. Zatim smo saznali da je Vučić izvojevao pobedu za Srbiju, te da je Kurti doživeo fijasko. Pročitali smo i da je Vučić nokautirao Kurtija, iako njih dvojica nisu ni bili u Briselu 30. oktobra. Verujte, zaista bez ikakve skromnosti, ovo je uspeo Aleksandar Vučić. I da sačuva mir, i da dobije nešto za Srbiju i za Srbe na Kosovu i Metohiji, svaka mu čast o tome. I što vas pitam,
Zaista bez ikakve skromnosti. Ovo je bahaćenje i izdrkavanje nad nama od strane Čaleta i od strane svih ostalih, jel, koji su ubeđeni da... Ali ono što je stvarno zaista dobro, po tebi i mene pre svega, to je što nije došlo ni do kakvog kačenja oružanog ili bilo kakvog, jer zna se ko bi tu prvi najebo. Znaš ko prvi najebe? Sjeti se 99. Samo nas pojede Mrakić. A, mi smo zato i apelovali da nam ljudi pomogu, možemo se evakuišemo ako je nešto, ne daj Bože. Zvali su nas i neki ljudi iz inostranstva, ponudili da. Sigurne kuće. I nećemo vam reći gde. Svima, hvala da, im, hvala, hvala svima na pomoći. A, i hvala svima koji su nam nudili sigurne kuće čak i preko okeana. Ma koja je Južnoj Americi? Tiću. I u svakom slučaju, dobro je da se sranje završilo. To što se završilo tako što se preko srpskih tablica nalepnjuju nalepnice kakve? Čekaj, stani. Jer ti znaš da smo mi pre koliko vremena, pre koliko dana, smo slavili dan zastave srpske? Pa nismo grba, nego zastave. Zastave. Sad, pazi ti, ajde samo da demistifikujemo celu priču. Ajde, šta smo dobili? Znači, vidi, da kažemo šta smo imali. Ajde. Znači, vidi gospodine predsjedniče, pre nego što smo ga ti opet rasturio na sitna crevca i pobedio sa 120-0, svi Srbi iz Srbije koji bi ušli na Kosovo ulazili su normalno preko tog administrativnog prelaza. Dobar dan, idem od tetke da uzmem pare da kupim gajbu. Idem na Kosovo da vidim šta ima lepo. Idem da branim srpstvo. Idem da vidim neki manastir. Na primjer, evo krenu ja. Neću da idem. Zajedno. Ja sam već bio pa da te provedem malo. Idemo ti i ja turistički. Znači, niko nas kaže dobar dan, izvolite. Da. Sada, gospodine predsjedniče, posle tvoje veličanstvene pobede... Šta si bilo? Sada, na primjer, znaš koje je to poniženje? Sednemo u kola i šta se dešava? Dođemo na granicu. Ne, na administrativni prelaz. Administrativni prelaz, dođemo, dobro. Srpski pouđemo tamo na onaj drugi. Aha. Znaš šta je? Niko neće to da ti radi, nego klekni Srbine, čučni Srbine. Klekni pa ljepi. Pa ljepi naljepnicu preko grba gde je i zastava i sve. I preko onog Srba, verovatno. Srba sve, znači klekneš. Klekneš majmune jedan. A i poljubiš zemlju pritom. Dobro. Ajde, brate, ajde. Poljubiš ajde. Srpsko Kosovo i Metohija, Kulačine, to su oni zato uradili. To je ta pobjeda. To je znači, ta pobjeda, znači da klekneš. Tako je. Klekneš. Kao staviš nalepnicu, dobro, jebo nalepnicu, jebo se tablice, ali poljubiš znači, srpsku zemlju. Znači, to je pobjeda. Sada smo, sada. Možda i neki sada... graničar ako ti se namesti, poljubiš njega u dupe. Pritom. A možda ti ga... Ne, ni ti njemu, ne može niko nekada tebi... Nekada klekneš, da, ti kad klekneš, ili čučneš... Može samo ti nešto da radiš. Pa može samo ti da nadrljaš. Razumim. Bravo, znači, odlično. Takva pobjeda, veličanstvena pobjeda srpskog predsjednika koga majka jednom rađe u istoriji. Sve je bolje, brate, ono. Sve je bolje od dva Miloša i dva Lazara koji kreću u pogrešnom smeru. A to je ka našoj južnoj srpskoj pokrajini. Da, vidimo inače kakav isto pobjeda je ostvarena svojim kamionima. Koji su albanski ovi, su isklone. Kako kaže naš predsjednik, vozila za safari. Epa, predsjedniče Srbije, vozila za safari. A čekaj, šta su uklanjala srpske kamione i bacali u provaliju da bi ti mogao da se mrčiš ovdje. I da bi ova, da ne kažem šta, ne smijem bre, počet ću da ličim na tebe bre, ne mogu. Nikako, moraš biti znači, fini, ti si dobar, ova fina, ja sam loš. Naša jedina premijerka u istoriji srpske demokratije, pritom pripadnici LGB zajednice koji dobro, vodi to stvarno računa nema samo veze. I on svom, je isto. O svom... O svojoj zadnici, o ničijoj drugoj zajednici. O svojoj zajednici. Svojoj zajednici, da. LGBT zajednici. Da bi mogla da izađe da kaže veličanstvena pobjeda našeg predsjednika, koji se toliko borio, koji kad krene ono da baguje to. Nemoj puno gledati, počinješ i ti da baguješ. Pa ne mogu, moram, brate. Ne može, brate. Znači, ti moraš da klekneš na svetoj srpskoj zemlji. I poljubiš. Da... Zalepiš preko nalepnice Srb i grba Srbije. Čekaj, da te pitam, ali smo mi nešto ipak dobili? Šta smo dobili? Smo dobili obećanje da će biti zajednica srpskih ne. Opština. Ne, nego što kaže Čale, vratili smo u priču zajednicu srpskih opština. Vratili smo u priču, dobro.
Okej. Okay. Ono Brnabić. Dobro, drago mi je, super mi je drago što nema sukoba na Kosovu. Dakle, to Kulačine je ključna stvar. Zveckalo se oružjem, srećom nije ga upotrebio. Mi znamo da on jeste kukavica, ali ne daj Bože da poludi. Ali na svu sreću, mi sada posle Kosova imamo čime da se bavimo, a to je gospodin Predrag. Ja reče jednom Kuruvija, nije Kuruvija, nego Kuluvija. Kako se zove? Kuluvija, ja sam mu promašio jednom ime. I ja ubo sam ime, ali sam ali mi smo poznati po tome. Jedan ugledni slovenački biznismen mi rekao smo pomešali Ursulu. I naš kolega iz Vašingtona, drugar, isto kaže, javio. Nemate pojma. Mi nemamo pojma. Pa veto, to je dokaz koliko smo mi ovde. Brate, van sveta i vremena. Koliko smo mi blizu Evropsku uniju. Viola von Harmon i šta reče? Viola von Harmon, ona je, brate, valjda... Predsednica Evropske komisije. Ne, ona je, bre... Ne, ona je pisala onaj tweet. Ne, ona je valjda predstavnik zelenih u Evropskom parlamentu nemački. A čekaj, ova Ursula... A ova je šefica. Von Leyen? Ne, ova Ursula, ona... Dobro, ja vam naučili što. Eto, znamo. Izvinjavamo se obema gospođama, ali mi smo radimo pod pritiskom, zastaremo redovno. E, i sada mi lepo da vidimo kako to je novi heroj nacije postao Predrag Kuluvija. Taj čovjek je proveo 2 godine u pritvoru. Ne postoji sličan slučaj da je čovjek za takvo krivično delo proveo 2 godine u pritvoru. I da se još vodi hajka zašto nije dalje u pritvoru. Zašto nije u pritvoru dalje i da će sad... Vrlo čudno. Vrlo čudno. Složit ćete se jer on nije ubio nikoga ili ne postoji optužnica da je nekoga ubio. Nije imao 10 tona kokaina ili nešto slično. Već koliko sam razumeo tonu marihuane koju pola okruženja, Nemci i ostali su legalizovali, što on također negira da je imao uopšte, ali nije ni važno čak i da je imao. Ničim ga nisam branio, niti ću da ga branim, osim što mislim da je važno da se ispita to što je on govorio. Ljudi su došli kod mene, ja sam ih otvoreno pitao, da li ste radili to? Pitanja su bila više nego jasna. Da li si ti, Mitiću, Milenkoviću, Kovačeviću, ikad od Kuluvije tražio da optuži, pa smo naveli sva lica. Ljudi su, blago da kažem, bili zgranuti. Ali verujete? Pa verujem, prošli su ljudi poligraf. Moram se osvrnuti na ono što jutros izjavio gospodin Rebić, direktor policije. Šta je rekao Rebić? I to pokazuje koliko taj čovjek je jedan nekorektan čovjek i lažo, kad moram da kažem. Možda je Rebić upravo. Vidjet ćemo. Prvo, Nemačka nije legalizovala vatru. Koliko ja znam, nije. Drugo, saznali smo da je neka donja granica da se uopšte bavimo bilo kakvim narkoticima 10 tona kokaina. Znači, ni manje ni više. 10 tona može. Mimo 10 tona, šta pričate? Ima samo 4,5 tone marihuane. Najviše kvaliteta. Čist, i to je rekao je tonu, a 4,5 tona. Čist holandski kokain. Evo, u ime svih onih mučenika i mučenica koji leže za nekoliko grama trave po srpskim zatvorima, a najveći broj robijaša, to možete i da proverite, leži zbog vutre i to zbog ne tone, niti kilograma, nego zbog mnogo manjih količina zbog vutre. Gramova. Evo ideje. Dakle, ja koji serem po ove vlasti, pljujem non stop, jednu odluku bih zaista pozdravio. Pa makar oni njom izvlačili svoju bulju iz afere Jovanjica, a to je odluka o legalizaciji marihuane. Potpuno je. Za rekreativnu upotrebu, ne samo za medicinsku, nemamo se šaliti, znači rak se ne leči utrom, ali ti pomaže da ti bude bolje. A u svakom slučaju, zbog jedne biljke ne bi se smelo robijati, naročito zbog tako malih količina. Te ovo onda prelazi u neki privredni kriminal, ako si gajio 4,5 tone vutre. U svakom slučaju neki kriminal jeste. Ali ja bih prvi podržao i pohvalio vlast, sve i da oni imaju ideju da budu monopolisti na tom tržištu. Ali jedno je kad si monopolista pa moraš da plaćaš porez. A drugo je kad si monopolista... I trpaš pare u džep. I trpaš, sine, lovu u džep. Lopatama je. A to ova vlast radi kad je reč ne samo o vutri koju proizvodi, nego i o gudrama koje se proizvode i neđe drugo. Ja. I tako da... To sam malo sad prešao na rečnik kavačkog klana. I tako da, ovo je zaista dirljivo. Vidjeli smo predsjednika države i vođu klana koji je stao iza leđa
onoga koji je očigledno i o kome se priča da je tom klanu doneo brdo para uzgajajući paradajz. Kako kaže šugavi ministar policije koji bi nas zahapsi. Znači, vidi, ovo je problematično sa mnogo aspekata. Pre svega, problematično je da ti za dve godine čoveku ne kreneš da sudiš. To je meni prvo apsurd. Znači, što mu nisi krenuo? Malo manje od dve godine. Druga stvar, pustiš ga da se brani sa slobode, a onda njegov advokat uradi intervju sa njim, pritom obučeni ko Čvorovići, brate, identično obučeni, ono, ne znam koji mi je spozor. Mala digresija, da li bi zvao Đuku Bizonu u emisiju? Da, uvek. Okej, ja. Ajde, hoćemo uputimo javni poziv. Javni poziv, da. Ajde, Đukanoviću, dođi ovaj, u dobar loš zao, znači nema Bizona i to probaćemo, pričamo i ovo je normalno. Ja ću ga pitam zašto me zove kvazi pisac, a ja nagrađivani bestseller pisac. To ću prvo ga pitam. Da. Šta je? Doneću mu neku knjigu da čita. Sad kad sam bio kod Kesića, Kesić te unapredio i u Ivo Andrića. 22. veka. To je činjenica, samo neće imati ko u 22. veku da čita knjige na srpskom. U tome je mali problem, ali nema veze. Ako sam poslednji Ivo Andrić po redu i to je neka čast. Ja Vladu Đukanovića znam dugo. Okej, dobro. Ja ga se sećam još iz Radikala kada nam je menjao piksle na konferencijama za štampu. Odlično. Tako da imamo neki odnos. Brate, ako imate odnos, evo, znači javno ga zovemo i privatno ga pozovi. Ako sme od šefa da dođe ovde, ali ako krene da se dere ili ako krene ono nešto u glas ili da vređe, bacit ćemo ga napolje. Mislim, mi što treba problem, naša emisija. Nikoga, bro, prekinemo, kažemo, ajde, brate, idi, bre, zajebali smo se i nastavljamo ti moram, ja sam. Moram dovedemo još nekog kao rezervu. Nema mesta zbog epidemioloških mera. Ne, u rezervu, kad ga izbacimo da ubacimo drugu. Ubacimo nekog od ovih naših ovde, kanistu ćemo da ubacimo. Da, može, bre. Ne može. Što, ko, oni tamo neće. Dobro, okej, okay, ajde, ti nećeš, ti hoćeš. Može. Naći ćemo nekog, ne problem. Ali vidi, znaš, da, izvini. I problematično je, znači, da drži, da daje intervju iz kućnog pritvora. Problematično je da predsjednik države drži vakelu o tome i pritom u jednoj izjavi toliko bezočno slaže nekoliko puta. Prvo za Nemačku, drugo za kilažu. Znači, u njemu je kao ono, okej, do tone marihuane, znači, važi. Znači, on je toliko izgubio percepciju o normalnosti u tom svom ludilu, da on jednostavno je pobrkao i tone, i ova, da li je marihuana, da li je kokain, on je sve to pobrkao, znaš, njemu sve to prolazi kroz glavu, te informacije, koga smo roknuli, gde smo zavalili marihuanu, gde smo uvalili kokain, gde smo ovo, gde smo ono, i onda to sve kada dođe još ova, dođe ispred tebe, stane Goca uzela za te pita. Da ti nešto kaže, nije samo to, nego je problem u situaciji u kojoj ga je snašla ta vest. Znaš, taman je otišao u Dubaj. A znaš se šta se u Dubaju radi? To je u Emiratima i arapskim zemljama. Ja sam ti rekao kad je bio u Saudijskoj Arabiji. Lova, brate, koferčići, nosači kofera i to, plus malo neke orgije i tako dalje. I sad u sve tog zezanja čovjek je taman bilo mu loše. Išao na oporavak, tako je. Išao na mali izlet da otvori... Šta beše? Otvoreni privredni kurac na bicikli. Ne bre, neki tamo srpski hub na njihovom tamo nekom... Srpski kurac na bicikli otvara. Okay, kako on Dubai? Cool. Tako da, znaš, ono nije zgodno to. I onda, naravno, da se izlupe to. On inače laže i ne znam gde mu je glava. Ko zna šta je radio pre ovoga. Ko zna šta će raditi posle ovog snimka. Njemu je mozak bio na popuno nekom X mestu. Ili u nekom X mestu. Ili je neko X mesto bilo u njemu. U svakom slučaju, jako je teško kad si tako na sedmom nebu ili u drugoj pustinji da sad razmišljaš u kuluvi, ali nego osim da ga odbraniš. Lepo, kada čekaj, stani, to zaradi nam čovjek pare, sad ću ga obrani, boli me dupe, ja sam diktator, sve mogu. Može mi se. Može mi, jebe mi se. E, da, ali ajde kad si već pomenuo Dubaj, da vidimo kako je bilo u Dubaju. Ajde. Can I just give you a small story about what our scientists and researchers did? They found a skeleton 10,000 years old in the local ecological site of Plaza Escobedo. They also understood the color of the hair, the color of the eyes, and even look at the communication and have.
Dobro, videli smo ono o čemu smo malo pre u stvari pričali, što je sjajna prilika da pričamo onome što nećemo videti, nismo stigli da spremimo taj prilog, a što je zapravo trenutno u žiži interesovanja a povezano je dela domaće javnosti i cijele svetske javnosti, da, skroz je povezano, para. A to su takozvani Pandora Papers. Pandora kutija se otvorila i iz nje su za početak iskočili Milo Đukanović, Nikola Petrović i Siniša Mali. I to nije sve. Dakle, znaš i sam kako papiri se otvaraju. Dakle, svi papiri, odnosno sve što iscuri, ide deo po deo. Dakle, sad ćemo da vidimo ko se prvi upeca, ko će prvi da lane. Videli smo Sinišu Malog. Lanuo Siniša Mali. Lanuo, i to neuspešno. Video sam. Ali moram stvarno, Mare. Šta? Pod jednim sam... Svidelo ti se, šta? Pod utiskom sa sledećeg priloga, znaš, koji nema veze sa Dubajem i pranjem para. Radi se o nastupu novinara, ali moram stvarno da odam čast i priznanje novinarki N1, koja je tako spustila na kraju Sinišu Malog juče, kad je davao izjavu na temu tih svojih 24 stana. Jednog stana, ne jednog. Čovjek je rekao jedan stan. Dobro, kome veruješ? Tamo nekim dokumentima gde piše se Crnogorac ili Siniši Malog? Nemoj me zebavati. Što kaže moja tetka, onda valja, on bi porasao. Vidi, Vulina u akciji. Vulinove bubice lete. Ona je, kad je on krenuo da se brani, nisam ja Dragan Đilas, nisam ja Gojko Đilas, ona je rekla, ali vi ste Siniša Mali sa 24 stana. Evo kako ga je zajebala. Znači, kako ga je spustila, puno mi je srce zbog toga. I apropo ovoga, hoću da ti kažem samo jednu stvar. Vidi, ti i ja smo stvarno nadrljali. Carevi, aha. Nadrljali smo zbog tog RTS-a. Da. Koga branimo i pokušavamo da... Koga ti braniš, brate? Ja sam rekao da je to jedno džubre od medija, brate. Da ga izvučemo, da ga ono, znaš... To su tvoje uzaludni napori, ja ne znam zašto ti to radiš. Znam si ti, RTS je pustio vest o Pandora Papers. Aha, ali je malo... Ali sve samo ne, Siniša Mali i Nikola Petrović. Znači, vidi... To ti je, znaš, kao kad otkriju tajna dokumenta, a ono najbitnije stvari šafirane crnim. Pa ne, ali vidi, gledaj, mene zanima što se dešava u državi Srbiji. Ne zanima me što se dešava u Crnoj Gori ili u Češkoj. Oni pomenuli češkog premijera, pomenuli Mila, a Srbija... Nećeš to ni čuti, to ćeš čuti od Krika, hvala vam. Da. Što se trudite da ipak saznamo šta se desilo. Ama bre, vi više iz Krika, bre, kad će dođete više kod nas, bro. Izbjegavaju nas sve što godinama. Kad god ih zovemo, neće niko dođe. Neću psujem, evo, majke ime. Ako je dosi noće, majke ime, ja budem i fini. Nego neću, mislim, ono, ovo naša emisija. Ali ako je to uslov, gospodo iz Krika, da dođete, ili gospođe, gospođice, evo, bit ćemo fini. Vratite malo da vas... Neće, mi ćemo ih pitamo neke stvari, a oni ne smiju baš sad sve da objavljuju, znaš. Apropo Dubaja, ali sam ja u formi danas. Ne znam šta ti je. Apropo Dubaja, mi smo tamo se hvalili sa Vinčom i onim čovekom, venčanskom kulturom i tako dalje. Znaš šta su Hrvati doveli? Kaj? Pa doveli automobil električni. Gdje? Na tu svetsku izložbu koja je u Dubaju. A šta je Vučić doveo? Prazne kofere! Ne prazne, pune. Bilo nekad. Pune kofere. Poslednje pune kofere, rekao im je, molim vas, dao sam sa audicima pretposlednje, vama dajem posljednje na ono mesto. Nema više ambalažu. Nema, probajte da nađete kofer negdje da se kupi. Nema, sve kupio Vučić. Mora sam da uhapsim Belivuka, mora sam Koruviju, vidite. Nemam bre odatle. Dragi gledalci, sve kofere u zemlji pokupovo Vučić da strpa pokradene pare u njih. I dakle, nema, ako neko hoće na puta, nema nov kofer, babin kofer, lepo, uz ovakvu celofan. Svako ko se vakciniše trećom dozom dobija kofer od Vučića. Ali, znaš, to mi je stvarno ono fascinantno da ti odeš tamo sa plazma keksom, narodnom nošnjom, a ovi dođu ljudi s električnim automobilom. Dobro, Kulačin, ja sam ti rekao s čime je on otišao. Dakle, nije on išao poslobi neko... Je li otišao hrvatski predsjednik tamo? Je li Milanović otišao možda? Ali vidi! Zašto je Vučić otišao, a iz Hrvatske otišao možda resorni ministar? Ni ti ne voliš to što ja često volim da se prisjetim po dobru našeg bivšeg predsjednika Šumadinca Tome Nikolića. Znaš, Toma Nikolić kad je išao preko tih Arapa, on najviše što je uradio, igrao i vrte onaj štap, ono, oj, ha, a ovaj, brate, prodade celu zemlju. Mešamo babu i žabe, brate, zato što je Vučić celu zemlju u koferima izneo iz zemlje, a Toma Grobar je samo izgradio par vikendica na Savi i uletao u vilu na Dedin. A ne, ta vila na Dedin, to će ga isjaviti. Malo je ova njegova žena, možda nešto preko fondacije, ali to su sve nekako stvari. Mislim, pazi, ima ljudi koji pričaju da njegova žena mnogo toga uradila, ali dobro, sad mi nismo istražili.
istražuju dalje, ne znamo, time bavimo. Ne može se stigne, brate, od ovog ludaka, razumeš? Znaš, tako, to je problem. Da. Ovaj, sam sve rekao što sam hteo da kažem. Jesi, ajmo dalje. E, dobro, i došli smo do trenutka jednog kada neke stvari nama nisu jasne. A to je da je krenuo malo protest. Šta se bolan dešava? Da, brate, krenula, ustao neka Banja Luka tamo, protestuje protiv Dodika, ba. I ne samo to, nego čak je i Krlo ovde u Srbiji uzeo i napao Dodika. Što je onako, jel? Pa čekaj, bre, o tome treba pričamo posle priloga. Pa da, ne, ali samo ću da kažem zašto je to nama zanimljivo. Pa onda nam neće biti zanimljiv prilog jer je jasno šta se dešava. Aj, upravo si. Aj, bolje prilog pa mi. Prilog pa mi. Sad vas lično upozoravam. Ništa vam lično nisam rekao. Da je ovo poslednji put. Ja, da se tako obraćate kada je u pitanju BN televizija. Dakle, ništa ti lično. Znači, gospodine Dodik, ja sam član porodice poginulog borca. Dok ste vi švercovali cigarete... I vi ćete meni reći da sam ja izdajnik. Jesi izdajnik, si veliki izdajnik. Ti si veliki izdajnik, ja te ništa nisam rekao. Nije trebalo ni dolaziti. A što se tiče BN-a i nje, ona je doprinos i dio udruženog tog zločinačkog poduhvata protiv Republike Srpske. I svi su došli na ovaj protest i zbog gušenja medijskih sloboda, kao što smo već mogli da čujemo, ali i da iskažu svoj protest zbog brojnih afera koje se dešavaju u ovom entitetu posljednjih godina. Dakle, mi se obradovasmo kad smo videli ovu gomilu ljudi koja je izašla protiv Dodika da protestuje. Međutim, onda smo videli Krlov tweet u kome je ozbiljno ispljuvao Dodika, da on ne zna šta radi. Zna se da ono što Vučić misli, Krklo govori. Ono što Vučić prdne ovaj... Ovo muđe u glavu, tako je, i izađe na usta. I ovaj, ono što je još dodatno zabrinulo, to je tekst Dragana Bursaća o ovom događaju, koji je objasnio da je ovo zapravo populistički skup, četnički, kako bi on voleo da kaže, da ovaj skup nije bio građanski, nego jeste bio antidodikovski, ali uz puno i tušta i tma srbovanja. Što će reći, po nekim teorijama, ovo je Vučićeva ili Vučićevska opozicija, dakle nešto slično onome što smo imali prilike da vidimo u Crnoj Gori. Opozicija koja će evidentno da ide na Dodika, a ako ima leđa odavde, u dogovoru sa Escobarom, novim izaslanikom za Zapadni Balkan američkim, će verovatno i da ga sruši. A kad sam pogledao još i video Đorđa Višekrina u kom priča o navodnim Vučićevim ljubavnicima, od kojih je jedan navodno i Draško Stanivuković, ja sam digao, brate, ruke od svega. Ja sam digao ruke od ovog protesta. I ono, kada pogledam i šta je Sale Trifunović iz Banja Luke, koji je pozvao prvo na protesta, onda posle proteste nije bio baš toliko veseo, ja bih bio veseo posle ovako masovnog protesta, to je zbog tog vajba koji je taj protest nosio. To ti je isto kao kada se ovde okupi dosta ljudi, a ti ukapiraš da dobar deo tih ljudi su nacionalistički zatucani klinci, razumeš? I onda si u fazonu, jao, bolje da ih nema baš ovoliko. A znaš, ali ako hoćemo, ono, ako hoćemo... Napada me Vulinova bubica. Nabrate, Vuline, smiri se, bre. Ako hoćemo baš da budemo pošteni prema toj priči, znaš, ja ovde se zalažemo za... Sve je bolje od Dodika, jebote. Pa to, zalažemo se za jedinstven nastup opozicije na izborima. Ovde, znaš, i onda ako je to rešenje, onda je to rešenje i neko tamo, znaš. Ali ono što je meni upečatljivo, niko nikada u Srbiji Aleksandru Vučiću na konferenciji za štampu nije odgovorila kao ova carica sa BN-a, koja mu je rekla nikada ti više nije palo na pamet ovako. A on kaže... Ti si bre najveći izdajnik i onako tebi ništa nisam rekao. A kaže, ti si najveći izdajnik. Razumeš, znači, Dodika je tako malo potrebno pecnuti. On nema ove Izraelce kao što ima ovaj naš ovde. Pa ne samo to, nema više ni njega, očigledno. Da, znači, on očigledno svira posljednju trubu. Deluje da je pušten iz vodu. Da. Svi pričaju da će mu zavesti sankcije i Evropska unija i Amerika mu je već nabila sankcije.
Ovaj naš kriminalac očigledno, naravno, rado pušten iz vodu Milorada Dodika. Šta će se dalje dešavati? Morat ćemo opet nekog da zovemo, samo što, znaš, imaš nedostatak ovih građanski orijentisanih i neću reći normalnih ljudi ovaj u Republici Srpskoj koji mi neće srbovati tu, razumeš? Jer stvarno... Mare, mislim, realno i u Srbiji ta imaš priča, malo, imaš malo kamoli u Republici Srpskoj, ja bolan, koja je prošla kroz rat i sve. Ja bolan, i koji imaju, znaš, oni su... Ali, mislim, da li je to strategija da se oni kunu u Republiku Srpsku i mašu trobojkama i Bože pravde i ratni veterani i tralala, pa onda posle kada dođu na vlast budu malo ipak normalni, malo spuste loptu, jer Draško Stanojvuković ovaj, je davao dosta umerenije izjave od Dodika. Draško je rekao i mlad, i populista, i lep. I naš, on će da odradi svoj deo posla kad bude trebalo. Ali... Znaš, ja pretpostavljam da nije lako biti Dragan Bursać u Banja Luci, tako da je, nije lako biti ni... Baš zato što nije lako biti Dragan Bursać, ja volim da čitam njegove tekstove i vrlo ih posmatram. I takođe volim da čitam Buku, jer tamo možete da vidite isto, jer oba se nalaze u Banja Luci, i Buka i Banja i Dragan Bursać. Drugo je Al Jazeera, drugo su sarajevski mediji. Oni, naravno, će izveštavati iz svog ugla onome što se dešava u Republici Srpskoj. Ali najbolje je verovati objektivnim medijima u Republici Srpskoj, kojih... Slobodnim, da tako kažem. Slobodnim medijima. Dakle, Ben je slobodan, recimo, mediji, a Buka i Dragan Bursać, bolan. Da. Eto, to ti. E, prošle nedelje, onako, malo si... Odreagovao čudno kad sam rekao Vučiću da evo daj ti 7 dana, nikad više neću pojaviti u studiju, evo, ako nam pustiš snimak. Znaš koliko ga zabolelo? Ovo mi dalje nismo vidjeli. Znači evo ponavljam ponovo pitanje. Zašto ne možemo da vidimo snimak sa naplatne rampe u Doljevcu i saobraćajnog udesa kada je poginula kako se zove? Pa ajde jebi ga, to je tvoj slučaj i sad ne možeš da se setiš imena poginule žene. Stanika jeste kad je poginula. Daj nam da vidimo. Ajde budi čovek i daj više taj snimak da vidimo. A dok ne daš taj snimak, ajme da vidimo šta je radila nova. Siniša Mali, a laže kao veliki. Dakle, u jučerašnjem izdanju na 5. oktobar, danas 6. oktobar, čovječe, svima srećan 6. oktobar, datum koji se nikad nije desio. Danas je taj dan koji treba u stvari da bude pravi dan i praznik Šipak. Srbije. Šipak. Jovanjica je državni projekat 5 dokaza. Dakle, ko ne kupuje nova novine, taj nije normalan. Zaista, zato što jedino ovde možete to pročitati i u danasu. Znači, tajne službe brane Vučića od Twittera, to smo pričali. Prošle nedelje je, dakle, bio intervju i sa Vladetom Jankovićem, izvini, prekinuo sam te, šta kažu? Pa ne, to je apropo onoga što je DB preslušavao čoveka koji nas je podržao. Evo nečega što ću ja da zadržim. To je za vikend izdanje veliki, veliki kompliment. Joj, zamisli kako je meni tek. Znači, Dule Petričić je nacrtao ovo čudo i stvarno, Dule, hvala ti još jednom. Ovo je neviđeni kompliment. Još je veći što je iznad mene mitropolit Joanikije. Ovo ide ovde, sa mnom u kući. Hoću da kažem, evo ovde, vi našao sam jedan mali naslov onome što možda nas zanima. Ne kasnimo sa odlukom u izborima, mnogo toga još može da se promeni. Tko to kaže? Intervju Dragana Rakić, potpredsjednica DS-a. Aha. Vi što ljudi, samo optimizam. Polako. Samo polako, bre. Polako. Ima vremena, bre, do izbora, bre. Nemojte, nemojte, ljudi, nemojte da brzate. I samo što razjedinjenije. To je taktika najbolja. Samo što u više kolona. To je... Nemojte ništa se sekirate, čitajte Novu. Dakle, Nova, 29 dinara, 6 puta nedeljno i danas malo skuplji, ali i ozbiljni. Ali vredi. Vredi svaki dinar i jedno i drugo. Da se ko piše za danas. Dakle, nemojte da propuštate jedine normalne novine u zemlji, a to su Nova novine i danas. I ovo su stvari bile reklame, tako da možemo odmah da idemo odmah na drugi sledeći deo emisije. Idemo. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, prvo upozorenje. Dakle, svi vi koji ste antivakseri i koji ne verujete u to da korona postoji, molim vas ovog trenutka idite na neki porno sajt sa našeg sajta, lepo se provedite
i kad se dobro ispreznite, vratite se ovde da zajedno svi gledamo Magareći kutak, a do tad mi ćemo razgovarati ponovo, po drugi put, nažalost, naš gost, pulmolog, dr. Dejan Žujović. Žuja, Žujo, dobrodošao ponovo u Dobar loš zao. Znači, poslednja epizoda, a? Stvarno, misliš da si taj kalibar? Jeste, jeste. Šta li će reći? Ne, ja sam... Vidi, gledaj, Mare, on je u crnoj zoni. To mi za njega logično, a za nas dvojicu... Ja sam vas slušao. Mi smo u crnoj zoni. Znači, kad ovde bude sedeo Đuka Bizon, vi prelazite u epizodu Opstanak. Nema više Dobar loš zao, to ne postoji. Žujo, izvolite. Prošli put kad smo se videli, to je bio oktobar 2020. Kraj meseca. Ja sam te pitao, kraj meseca, počinjao je tada treći talas. Ja sam te pitao koliko će trajati, ti si rekao do marta. Omanuo si za skoro dva meseca jer je trajao do kraja aprila, ali zbog otvaranja ski centara, na to niko nije računao. A sada smo u sred četvrtog talasa. Trenutno imamo... bliži se broju od 7000, to je onaj broj koji ja pratim, 7000 hospitalizovanih, to je broj koji se da proveriti i gde ne mogu, ja bih rekao, tako lako da se štimuju cifre. Kako ti karakterišeš trenutnu situaciju u kojoj se, epidemiološku situaciju u kojoj se Srbija nalazi i kuda idemo? Ako mi pitaš koliko će sad ovo da traje, da. Trajaće doživotno, trajaće večno. Ako ovako nastavimo da se ponašamo, ovome nema kraja. Ovo će država da ostane kao crna rupa, onako na globusu, iz koje nećeš moći da izađeš nigde, zato što te niko neće hteti. Bićemo kao Kongo sa, ne znam, Kiju groznicom, ono endemsko ono, žarište. Nikada to nećemo rešiti. Pa videli ste danas ovu sednicu ovih tužnih likova. Juče, tu sednicu tužnih likova, ljudi, treba da vam bude jasno. To, jednostavno, u Beogradu nema mesta, ne možeš da smestiš više nikoga nigde, debele veze moraš da vučeš i dobrano da saznaješ, da uspeš da hospitalizuješ čoveka, sve indikacije ima da legne u bolnicu da bi mu spasao život, nema mesta. Šalje se za Novi Sad, šalje se za Kruševac, šalje se, ne znam, koliko sam shvatio, i na jugu nema mesta više. Nema, prijatelju. Lepo rade, uspešno rade. Znači, čekaj, moramo da se osvrnemo na ovu situaciju kada je pre neki dan Ana Brnabić rekla da nema, da ona ne veruje u mere, da ona preuzima odgovornost. Ona? Da, ona je rekla, ja kao premijerka preuzimam odgovornost. Ima, kohonas, onda stvarno. Vidi, to je, znaš koliko mi je lakše u životu ako ona preuzme odgovornost i tako dalje, kaže. Da, ja sam je slušao, bukvalno sam slušao na dolasku u studio šta je rekla. Ona je obrazložila izostanak novih mera time što ako sad uvedemo nove mere, smanjit će se broj zaraženih, a onda posle kada ih ukinemo, onda će se ponovo povećavati, ali zato umeđu vremenu će se smanjiti vakcinacija koja nešto ne vidim da ide. Pa Bog zna koji ima. Ja ću da jedem umeđu vremenu Jovankinoj vili cheesecake sa jagodicom. Tako je, naravno. Drugari, lako je kučiti se iz Jovankine vile. Zamislite sad ovakvu situaciju. Imate jednu družbu. Jedan deo te družbe čine neki mučenici koji su kao završili medicinu, i oni su stvarno završili medicinu, ali nekako dok su učili to, nisu stigli da se izgrade kao ličnosti, da imaju integritet. Sa druge strane, imaš neke likove koji nisu ništa ni završili. Znači, oni su možda prošli pored nekog fakulteta, pa našli pače papira, malo ga proradili, ono, u Photoshopu. To načale to nisi. Imamo, pa ima ih svi. Da li imaš jednog tamo lika koji je završio neki ozbiljan državni fakultet, da kažeš, evo, ovo je čovjek stručan. Mali završio ekonomiju, Orlić završio ETF, brate, doktor je. Da, i sad ti dopisni članovi raznih obskurnih univerziteta počinju da ti glume stručnjake. Pa šta može loše da krene? Šta može loše da se desi? Fascinantno je to šta nam rade. 24 dana se ne obraćaš, ne sastaješ, a 50 ljudi dnevno... Ne, to je neko lepo objasnio. To je jedan autobus. Ono kada autobus padne, se sreti sa lisice... Pod onda je to istina. Da ih nema više. Da ih nema više. Mi svakoga dana treba da imamo dan žalosti, prijatelju. Svakoga dana. Mi imamo preko 50 zvanično preminulih ljudi od ove pošasti koji je ovaj dopisni član opskurnog univerziteta
sa lingvistikom u rangu dizel boja, znaš ono i pata, kako bi se, paja, gazda paja i Marlon Brutal dizel, eto. To je naš premijer, prijatelju. Znači, izvor svih današnjih muka ti je ono čutanje pre par godina kada se pojavila jedna politička figura koja ne ume da sastavi dve rečenice, da ne krene da skrečuje kao rani radovi Public Enemy-a. Recite ne kokainu. Odmah da vam kažem, recite ne. Jel, da, imate tome, petlju. Pa da, 10 tona. Ajde. E, vidi, imao sam priliku da čitam pre nekog vremena intervju gospođe koja je istoričar na Filozofskom fakultetu, profesor, i ona piše sa istorijskog aspekta priču o tome, naučni rad, knjigu, kako smo se borili protiv variole vera. I ono što je meni fascinantno, ja sam imao priliku sa pokojnim gospodinom Šuvakovićem, profesorom, da pričam. Baš sam pisao na temu kako su se oni borili. On je sve vreme jadan bio na terenu dole. Da. Znači, za sve to vreme trajanja gužve oko variole, nijednom se nijedan političar nije obratio. Obratio se jednom gradonačelnik Beograda koji je pozvao na vakcinaciju i na kraju, valjda, kad je sve završeno. Znači, sve vreme su oni vodili igru. Da ti, još ima prosto ti da nisi video nigde. Bila je dilema da li da se vakciniše svo stanovništvo ili samo Kosovo, Čačak i Beograd je bilo najugroženije. Međutim, ne, odlučeno je jednog dana da se svi vakciniše, jer su Slovenci prvi to odlučili. Kako ti ljudi danas su dozvolili da im neko poput Vesića, nepismene premijerke ili bilo koga trećeg, određuje šta će se deći. I oni čute. Ti si rekao, izađite, kažete, pojeli smo govno, izlazimo odatle. Oni čute. Vidi, sad si mi doveo u situaciju da branim komuniste. Poslednje je vreme došlo. Pa da. Pa ti ljudi su bar bili školovani. Znaš, oni su ih gradili od malih nogu. Kad se ispili iz jajeta, on ga uzima, vezuje mu crvenu lepo maramu, stavlja mu plavu kapu i šalje ga u Kumrovec na obuku. Onda ga upisuje u škole neke, političke. I on završava to. On je političar, on je kadar koji je građen 20-30 godina. On jako dobro zna kako sistem funkcioniše. Ti sada imaš polupismene lopine koje ovo gledaju kao plen neki. Nemoj mi spominjati pozornika u pokušaju koji nije nikakav fakultet završio. Pa nama pola vlade nema ništa od škola. Ništa od škola. Fakultete nisu vidjeli. Pa kako onda ko i ovi profesori u tom izdruštavu? E, pa to je ono što sam ti pričao. Zašto ćutite? Zašto ćuti? E, pa to je to. Izvinite što ću vas prekinuti, ali u filmu Gorana Markovića Variola Vera, u jednoj od početnih scena kada krene epidemija, imamo profesora koji se borio sa tom bolešću, akademika zapravo, koji govori da se odmah mora sve zatvoriti, da se odmah mora reagovati. I imamo političare koji mu kažu svo dužu poštovanje, idite vi malo u penziju, mi ćemo da odlučimo šta se radi. Dakle, jeste bilo tada naravno mnogo bolje, jer su i političari bili malo jači kadar od ovih sada. Malo jači. Ali stigli smo dotle da smo ove godine konačno uspjeli da dobijemo predstavu, nažalost, o tome koliko je ljudi preminulo tokom prošle godine. Da, to je ministar izjavio na RTS-u, znači preko 10.000. 14.000 je. Ove godine mi imamo višak smrtnosti u odnosu na prethodnih 10 godina koji iznosi 15.000. Ove godine. Da. A prethodne oko 10.000. 10, da. Pa mi ćemo doći otprilike do Sremskog fronta. To je moja procena. Dakle, vrlo smo blizu ratu, jer ja mislim da ova zemlja, koliko god da je učestvovala u ratovima u Hrvatskoj, u ratovima u Bosni, ovo sada je rat protiv virusa, koji traje već... Ne, ovo je rat protiv naroda. Ovo ti je rat protiv naroda, prijatelju. Ovo ti je zločinačko udruživanje u cilju proređivanja, odnosno regulacije stanovništva. Neke kockice mi se sada sklapaju. Znaš, ja sam juče bio u onom velikom Krivelju, pa i u Boru. Da. Gde je taj simpatični čikica to priča tvoje mami, a svi smo mi Kulačinove mame. Da, koje? Jajde da vidimo
ko će šta da nam kaže. Ovo, gde meštani pričaju o agendi da se do 2035. na tom potezu dole do Negotina ili ne znam do, tačno do kog, do kojeg mesta naseli preko 1,5 miliona Kineza. Pa sad ih ima 7-8 miliona u Boru. Znači, da... mi trenutno radimo, prijatelji moji, regulaciju, ne bukvalno to tako zovu šta se dešava sa našim selom, koje strana korporacija hoće da iseli. Oni rade regulaciju stanovništva. I on to malo ne miriše na neke druge, malo ružnije termine kad se radi nešto i muosa. Pa nešto tako, nešto tako. Ali pazi, to je genocid protiv sopstvenog naroda. Molim te, objasni našim dragim gledaocima, a i nama, kakva je to strategija da ti dobiješ najviše vakcina, prvi na svetu, i istovremeno pustiš ski centre u sred trećeg talasa pandemije i istovremeno pustiš na televizije manijake, antivaksere i ludake. Naravno. Šta je ovaj... Vidi, prijatelju moj, ja sam sve vreme pričao da je to državni projekat. Ovdje imaš otprilike 50, polovinu stanovništva, ajde kažemo, neka bude 20% stanovnika ne želi uopšte da se vakciniše. Ima neki svoj stav i iskazuje ga na taj način. Jesu to moji neprijatelji? Nisu. Ja uopšte ne želim da ih tako gledam. To su zavedeni ljudi, zato što nisu i prošli ni one elementarne stvari edukacije. Niko to nije njima ni priuštio. Da im objasni šta su prednosti, zašto su vakcine bezbedne, šta su eventualne nus pojave vakcinisanja na neki ispravan medicinski način. Sve vreme imaš neke momke gore na brdu koji sastavljaju porukice za Viber, one debilne poruke ove dužine. Pa pazi, nije to tvoja prodavačica iz marketa sigurno radila na ćirilici obaveznoj, ovoliki tekst, pouzdana informacija sestra medicinska iz Nemačke ili sestra medicinska iz Italije. Ne radite PCR testove, povredit će vam hipofizu dok vam uzimaju uzorke. Ljudi, to nisu pravili neki naši sugrađani. To je pravilo jedna ekipa momaka koja se hrani i prima platu od naših para. A to je državni projekat. Čekaj, a zašto bi država nabavljala vakcine i popularisala ove budale? Pa da se te vakcine ne bi trošile. I da bi došli u ovu situaciju da smo razjedinjeni maksimalno. Ti kad imaš jedno ovako polarizovano društvo, zamisli koliko je lako manipulisati tim društvom. Zar je moguće da se ova vlast više plaši antivaksera nego broja... Ma ne, ona je proizvela antivaksera. Ona ih je napravila. Ne znam, ali ona zbog njih neće da uvede COVID. Ne, ona hoće da nas pobije, očigledno. Čekaj, ajde reci mi, koja je opoziciona stranka, da kažem, koja od naših prijatelja radio bilo kakav taj neki edukativni deo u nekim javnim nastupima? Niko se mi primijetili da niko ne spominje koronu, kao da se ne dešava u ovom društvu i svi pričaju minutaži na RTS-u. Pa podavio bi ih kao mačke. Ti ako hoćeš da budeš političar, ako hoćeš da preuzmeš neke važne poluge ovog društva, moraš da imaš taj edukativni deo. Moraš da imaš altruizam u sebi da voliš društvo kom hoćeš da predsedavaš. Ne može da se ponašaš kao da ništa ne postoji, pričat će o minutaži, pričat će o izbornim uslovima. Da, to su važne stvari. Ali, prijatelju, nama 50 ljudi svakog dana umire. Dajte spomeni, niko ne sme to da dira. Na 7 dana to je 350 ljudi. I to ako im verujemo. Ako im verujemo. Znači, kada dođu rezultati Zavoda za statistiku, mi vidimo da je to mnogo više bilo. Pošto je žuja u crvenoj zoni, hoću da te pitam koliko je tačna informacija koja se nedavno pojavila na društvenim mrežama da je 95% hospitalizovanih ljudi u Srbiji nevakcinisano i da niko unazad nekoliko nedelja nije umro, a da je revakcinisan. Pa vidi, prilično tačno. Tačno. Ono što je mene zažuljalo
I što ja to nekako hvatam kao, kao neki signalčiće koji se pojavljuju u celoj ovoj priči. Ješti jedan, da, sad ću da ga puknem jednom. Evo, tu. Čekaj. Udaj ga. Kako ti nije žao? Genocid? A, ne šamaraj me. Ode, provalio da mu se crno piše. Uglavnom, ode uđu u istoriju, šamaraj gosti. Da, nisam te ni pipao. Mili, nisam te ni pipao. Ministarka. Mulin je otišao, vidimo suma ga reći u kutku. Ne, stani. Vidit ćeš ga. Ministarka današnja za rad i socijalna pitanja. Vedeta. Da, Kisićka. Morate da pratite materiju. Tupavčević, da. Javno izjavljuje na televizijama sa nacionalnom frekvencom. Morate da nosite maske ako ste vakcinisani, jer vi možete da obolite i da prenosite bolest. To tako uđe u priču. I toliko se multiplicira da na kraju svaki drugi komentar kad gledaš na društvenim mrežama, što bi se ja vakcinisao da. U tom trenutku kada ona to izjavljuje, zvanični podaci studije objavljene ono na sajtu CDC-a je 0,4% vakcinisanih mogu da obole i mogu da budu prenosioci. 0,4%. Čekaj, da ti misliš da nju boli uvo za ovu situaciju? Pa nju trenutno boli uvo za sve. Nju i celu tu ekipu, braće, sestara, švalera, fakira i ostalih, njih trenutno boli ovo za sve. Ali moraju da budu, onako, da budu svesni da ovo ne može da traje večno. Istorijski gledano, da ne radimo ništa, da sedimo ovako i da samo radimo, to će jednog trenutka da dođe. Jednog trenutka to se ruši. Onda šta ćemo? Žujo, samo jedna mala digresija vezana za ovo. Znači, Hrvati su objavili malo drugačiju studiju po kojoj je oko 20% preminulih bilo vakcinisano. U čemu je problem? Da li oni nisu revakcinisani? Ovdje što su preminuli, možda nisi pratio, broj preminulih u Srbiji... Su revakcinisani? Ne. Niko ko je revakcinisan nije preminuo. E, ali za Hrvatsku nema podataka jer su oni rekli da su primili barem jednu dozu vakcine. Ali mi ne znamo... Ne može barem jedno. Da bi to bila validno istraživanje, moraju da budu potpuno revakcinisani ljudi koji su, ako treba, primiti booster dozu. Kako je moguće da, na primjetu, Hrvatska, Crna Gora, koji su imali... Sad se pojavili novi sojevi, imajte to na umu, jer u trenutku kada su se Pfizer i Moderna pojavili i Sputnik, njihova efikasnost je išla 95, 94 ili 3, 92%. Moderna, Pfizer, Sputnik. To je vrlo efikasne vakcine. Sa ovim Delta sojem ili indijskim sojem, Pfizer je 80% efikasan, Moderna značajno više, otprilike 90%. Sinopharm... Ja sam dve AstraZeneca uzao, brate, nismo ni toliko buđavi, gledam po Englezima. Ali slušaj, da te pitam isto nešto, oko treće doze, za one koji su se vakcinisali, bilo kojom vakcinom, da li može, jer vidim da većina naučnika i medicinskih radnika preporučuje Pfizer kao treću dozu. Da li taj Pfizer kao treća doza važi, pitam i za sebe, za nas koji smo uzeli AstraZeneca, jer evo, meni krajem novembra dolazi treća doza, ja bih opet uzao AstraZeneca, svidjelo mi se kako šljaka. Ali razmišljamo o tome, najviše razmišljamo o onima koji su uzeli Sinopharm, zato što se vidi da on nije toliko efikasan kao druge vakcine. Pa, otprilike kao bacanje novčića. Pismo glava. Pa, žajli bu. Znači, u stvari, oni koji su se vakcinisali Sinopharmom... Ne mora čak ni tako. Znači, ako hoćeš onako da budeš normalan čovjek, uradiš antitela, ako ti vidiš da, ne znam, granice je 50, recimo ti imaš 300, 400, to ti je vrednost, ti uzmi za booster dozu istu vakcinu, jer je evidentno da si odreagovao produkcijom antitela. Odrediš antitela nula. Pa da li treba sad insistirati na trećoj dozi Sinopharma dok ne potrošimo svih 6 miliona kupljenih, najskupljih vakcina, ili ćemo da uradimo jednu ljudsku stvar, da ne da dobije booster dozu, on bi trebao da uđe u proces nove vakcinacije. Da, ima prvu i drugu dozu, da. Ali ajde sad, dok dođu ova grupa umetnika... Jeste, ali šta ćemo da se desi ako ne budemo imali dosta Pfizera? Pa, Kulačine, šta misliš koliko košta Pfizer?
A sad je otišao koliko? 18-19 dolara. Košta je 13 u trenutku nabavke onih prvih. Ja. Koliko košta Sinopharm? 140. 65 kod nas. 65. Ali čekaj, dve doze, 100... A, okej, okej. Ja pričamo o jednoj dozi. Da, da, da. 13-65. Mi generalno, onako u društvu, mislimo da, smo, da su Kinezi najjeftinija vakcina koja je to mogla i na široko da se... Ne, mi smo kupovali najskuplji, prijatelji, i najmanje efikasno. Pa mogli smo pomognemo bratu Siju, brate. Pa, otprilike, ja mislim da tu neko bio dobar bar 100 miliona. Bar 100. Ako, računajući nešto. Ako sada kažeš da je neko, pa nekako polako dolazimo do Aleksandra Vučića, hoću da... prokomentarišeš kako njega evidentno nema toliko prisutnog sada u javnosti kad je reč o koroni. Šta se dešava? Pa ne znam. I što nosi masku u Dubaju, a da. Nigde drugde ne nosi masku. Nigde ne nosi masku. Pa ne, ne nosio. Nemoj da grešite dušu. Nosio je kod Makrona, jeste. Nosio je kod bakice kad je dolazila i kad je odlazio kod bakice, isto je morao. Kod mame je morao da nosi maskicu. Znači, njega je prilično lako obročiti. Samo moraš da imaš argumente. Znaš. Kao, pričat ćemo o tome. A čekaj, naš predsjednik, Bog da ga poživi, sačuvao je Kosovo, pobedio još jednom na Kosovu, predsjedniče. On je u istom danu se razbolio od gripa i ozdravio od gripa. Moguće. Kaži ti meni, da li je to, i pazi, imali smo čak situaciju, 4 dana nije bio u javnosti, zašto ja pripisujem usluge ovde prisutno Marku Vidojkoviću. Kaži ti meni, da li se on razbolio od Markove psovke, da li se on razbolao zbog Kosova ili on bolestan u glavu? Da li stvarno mislite da je ovo prva osoba koja je njega opsovala u životu? Da, ne pričamo sve. Pa ako je čekao njega, pa onda stvarno... Ali ne, od čega je on bolestan, brate? Ima jedan sretan život. Čega je bolestan? Može? Sve ide iz glave, prijatelj. Sve iz glave. Sve, svaka bolest ide iz glave. Iz glave ipak. Znaš. Jer sve mogu da ti objasnim bukvalno problemom u glavi. Svaku boljku, osim nekih ono, ekstremnih urođenih, a i tu stvarno nije čovjek kriv. I uglavnom 90% bolesti ti ide iz glave. Žujo, da li je Aleksandar Vučić vođa ovog zločinačkog poduhvata nad sobstvenim narodom? Absolutno da. Dobro. Onda idemo dalje. Kako ćemo dalje da se borimo? Protiv, malo pre si pominjao, malo da se, mislim da smo svi objasnili što se korone tiče. Ne, mene samo zanima šta bi on radio da je u kriznom štabu. Ko? On. On? Ja šta bi predložio i šta bi radio posle ovoga? Ja ne bi bio u kriznom štabu. Pa to razumem, ali... To ne treba ni da postoji kao telo, on ne postoji. Čekaj, ali da li struka danas, da je u prilici da odluči, da li bi struka danas morala da odluči tako da nešto... da ide na neke rigoroznije mere. Ne, pa oni jesu. Struka je odlučila, ali nije političari odlučila, nisu. Nije odlučila, ne smije to da saopšti. Koliko, pazi, Čala je rekla da su ovi htjeli, ali da ona dobro. Nije dala. I šta mi sad radimo kad nismo dobili to? Pa slikamo se, misliš. A pritom, ja više verujem kakav god da je i tom doktoru Konu, Drkonu, nego Ani pa, Brnabić. Logično. Razumeš? Pa dobro što bi Sinan Sakić rekao, život ne smije da stane. Da. Mora da se vrti. Nama ekonomija zavisi od kafana. Sutra kad svi budemo pomrli, te kafane će da ostanu za neki drugi narod koji će da dođe ovde i da uživa u njih. Da uživa u blagodetima. Tako, to je to. Žujo, kako ćemo mi da se borimo? Dakle, pritom, zaista ne može se reći da je previše bezbedno da se nabije gomila ljudi na isti prostor, pa čak i ako je na otvorenom, naročito s Delta sojem. Nakon stoje jedan od drugog zbijenih, a? S maskama, ne? Pa, znaš kako. Objasni kako... Cilj opravdava sredstvo. Znaš, realno da. Realno da. Pa mislim da bez takvih stvari je teško da ćemo mi ovde nešto moći. Znaš, ja ovih dana obilazim te neke lokalne zajednice koje imaju određene probleme. Najčešće one najbrutalnije da im se oduzimaju kuće, da se cijela sela iseljavaju, premeštaju, da im korporacije strane ili čak i državne institucije oduzimaju dedovinu, očevinu. I svi oni nekako najpre bi nešto gandijevskim metodama da dobiju. Ja im moj kažem, vi morate da budete svesni ko je vaš sagovornik. Ne možeš ti sa njim da pričaš na vi i ne možeš da mi glumiš Gandija pre 100 i kusur godina. A možda ga teraš u pičku materiju? Moraš. To... Da bi te razumeo, na kraju ja moraš. Ja tako nekako mi se i meni čini. On ali učinak... samo u kondicionalu, ko Boga te molim. Kondicional, da. Znači, da. Kako bih te... Kako bi trebalo to, naš pora... E, to je to. Znači, ja ne znam, pratim, kao što vi pratite,
Nisam optimista, ne vidim potencijal, ne vidim, što kaže moja pokojna baba, od metra štofa ne može odelo da se sašije, ne vidim dovoljno štofa u cijeloj priči, ali moramo da ga napravimo. A da li će Ana Brnabić sad, pošto je tako uspela, uzela na sebe odgovornost, da li treba da se njoj svi obrate koji izgube nekog rođenog za, pošto je ona preuzela odgovornost na sebe, i kad neko pa lepo izgubi nekog, onda 20.000 brate koji su onda lepo kod Ane Brnabić tamo na Dedinje ispred Jovankine vile i bolje, lepo ili možda bolje Aleksandar Vučić i lepo neka preuzme odgovornost. Jer ti misliš da bi se ona žacnula oko toga? Ne. Pa ne bi trepnula. Pa boli u... Stavila bi da skreću. To je to. Da. Run DMC, Public Enemy, Rani Radovina. Nemoj vređati dobre bendove. Ne, na dobrom vinilu i krećemo. Ovo je loš vinil, brate. Pa loš djak, loši vinil. E, dobro, ajde, hoćeš mu Marko onda na pitanje s Twittera. Ajmo pitanje s Twittera. Ajde, pitanje s Twittera je isto u vezi sa koronom. Jovana, daj nam pitanje sa Twittera da... Znači, veliki zli Vuk te pita kome bi prvo izvukao uši zbog ponašanja i odnosa prema pandemiji i situaciji u kojoj se nalazimo? Onom koji je najviši. To je baš tako sportski izazov. Dohvatiti to uvo i sapiti ga dole do patosa. Da. Eto, on bi izvukao uši. Pa, znači, sve jasno. Može biti samo jedan. Samo jedan. Da. Dobro, znači, Vučiće za uši, pa... A pre toga kondicional. Nama... U kondicionalu. Reči čovjek da bi Vučića da, trebalo izvući. Vučića bi trebalo izvući za uši. Eto, šta bi si... Bi trebalo, da. Mada treba, nama kondicional neće da pomogne. Ja sam to tako shvatio. Ali neće nama kondicional da pomogne, sam si rekao. Au, da. Na početku emisije. Pa mi nismo vlast. Šalimo se za budale koje misle da se ne šalimo. Vi koji ste, jeste odgledali svoje porniće, jeste se vratili nazad na dobar loš zao. Bravo! Idemo sad svi zajedno na Magareći kutak! I evo ga, Magareći kutak, 180. izdanje dripačkog tandema u Dobar loš zao. Tako nas zovu, mi smo dripački tandem. Da. Sad smo dripački trio. I trio, ti si... Osjećaš kao dripac sa nama. Osjećaš kao džukac. Tri džukca. Aj sami sebi priminujemo u džukce. Tri džukca. Bio je jedan dobar intervju u nedelju na Hrvatskoj televiziji. Naš kolega... Hudilisti je dao intervju kolegi Saši Stankoviću, Aleksandru Stankoviću, u nedeljom u 2. I za sve ove koji ne znaju, a navijaju za našeg dragog, milog predsjednika koji sačuvao Kosovo i pobedio ga ponovo, samo hoću da kažem da je od svih silnih svojih novinara tipa Marić, Goca Uzelac, Sarapa, svi drugi, on se odlučio da baš Hudilistu da mu piše biografiju. Veoma zanimljivo. Znaš, i Hudelist je na veoma plastičan, naučno utemeljen način govorio o problemima kojim Aleksandar Vučić ima. Imam jedan podatak koji nisam provjerio, ali mi djeluje po onome što znam autentičan, da mu je djevojka bila jedna od djevojaka Hrvatica, možda baš u Bosni i Hercegovini, i da ta ljubav nije uspjela baš zato što je bio Srbin i da tu možda leži korijen nekih njegovih frustracija. Aleksandar Vučić nema neki previše pozitivan odnos prema pravoslavlju. Ja bih prije rekao da je to više odnos nekog animoziteta koji je meni tako malo zagonetan. Ne znam što se to bilo dogodilo s njime, da na Srpsku pravoslavnu crkvu ima tako veliki otklon. To mi je nekoliko puta dao do znanja. Sad je gledam. Pravoslavlje iz nekih razloga ti nije previše milo. Protestantizam, krivo ti je tumačenje. Prije si ateist nego pravoslavan, nego protestant. I meni je došlo jedna misao, mislim, to će sada izgledati paradoks, ona je paradoks, i ja sam svjestan toga, da Vučića evangeliziram na taj način da ga malo približim katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. I ja sam to krenuo u to. Staćemo. Ali ja sam krenuo u to. Staćemo tu.
Staćemo tu. A neće čovjek da ga primi u katoličku crkvu. Beži bre iz moje crkve. Mi smo odavno karakterisali njegovu religiju kao satanizam. On se ponaša kao pravi satanista, prinosi ljudske žrtve. Dakle, ovaj čovjek, koliko god ima dobru volju, ja mislim se on zajebo. Dakle, Vučića je neka ženska zeznula i čovjek postao satanista. Satanista, da. Kako ti komentarišeš ovaj zanimljivi prilog? Čekaj, nema nikakav problem sa svojim susjedima. Ljudi, nemojte to da radite, ko Boga vas molim zbog vas. Nemojte to da radite. Nemoj da ga evangelizirate ko Boga vas. Ja ne bih stvarno imao ništa protiv. Čujte za vaše dobro, ne? Uzmite ga bez problema, ali nemojte zbog vas. Nemojte, lako vas molim. Ne, ali čovjek, stvarno to je znaš, onda kada sam gledao ovaj intervju, ovaj čovjek nije budala, mislim, čovjek je stvarno onako... Ja mislim da se on zezda malo. No nije, on inače postao sad malo onako, ušao je u veru i bavi se tim pitanjem i tako dalje. Tko? Ovaj čovjek? Kudili se, da. Da. I, iz ali mislim da se zezda, no? Ali ne. Iz nekog, znaš, on je u tom intervju, na primjer, rekao da kada je Vučić bio u posjeti Hrvatskoj... U posjetu Hrvatskoj, da je na njega najveći dojam ostavio kardinal Božanić. Ne znam, izvinjam se. E, znači, kaže, toliko, pazi, ja tu samo, kaže on, ja tu verujem da je tu Porfirij odigrao svoju ulogu, da je on to lepo upakovao, spojio, i ja sam sada na putu da ga evangeliziram u katoličku Hrvatsku. Znači, care, vodi ga, brate! Nosi ga! Brate ga u Čipuljiće! Kulačine, to je malo... Mako bre, malo, izvini, molim te, nek malo jaše Hrvate, dosta jako nas. Ne, mislim to, nego mislim da nije fair prema našim prijateljima katolicima. Ma neka, ma fair i prema nama da bude takav. Da ga oni šalju nama ovde. Nemoj vređat, katolike ima ih i u ovoj zemlji. Znači, Vučić je satanista. Neka malo i njih, brate, šta znamo nas. Mada je to uvreda i za sataniste. Da, složio bi. Vidi, imamo ministra policije koji, brate, ne prestaje ono da... Koji ne prestaje se šiba. Da se šiba sa nama, a ovo što... Ima ozbiljan problem. Recite ne. Recite ne. Jel da ovo je mene i lobanju? Ali ovo je jedan od razloga zašto kolega Vidojković i ja apsolutno nemamo poverenje u našu policiju. Za Angelinu Vučić, ovo je bitange, ovaj port parol. Marko Vidojković. Ne, ovaj njegov drugar, što je bio ceo život, jedino zaposlenje, jedino radno mesto mu je port parol vodovode i kanalizacije u Šapcu. Usput nije Šapca, Kulačin. I plus Marko Vidojković, ovo što psuju majku. Sram vas bilo. Znači, i sad, to slušam, kaže, prijatelj nam smrću. Znate šta, odem ja u Harlem i kaže, mrzim crnce. A onda kažu, prete mi smrću. Ma nemoj, baš te čudim što ti prete smrću. Otkud to da ti prete smrću? Kako si došao do toga da ti prete smrću? Ne sme niko da prete smrću Marku Vidojković, mi smo pristojna zemlja i sve što treba naći ćemo i ko preti, kao što smo našli, sankcionisat ćemo da se ja pitam, kao ministar unutrašnjih poslova, išao bi u zatvor. Svako ko bi tako nešto rekao, išao bi u zatvor. Ja tu ne razumem ni predsjednika Vučića. Svaki put kad policija treba da uradi ono što treba da uradi po zakonu, on je taj koji zovne i kaže nemoj diraš Marka Vidojkovića, dajte mu obezbeđenje, sačuvajte ga, nemoj da mu se nešto desi. Ja stvarno ne znam što nam kaže. Je li bre, od kad imaš obezbeđenje, brate, ne pričaš, a? Nemam obezbeđenje, niti želim njegovo obezbeđenje. Videli smo da on, crta linije i dok priča, da, lepo si doktore primetio. Ja, recite ne, recite ne, kako... definitivno, da. Tumačiš što smo u ovom omažu buljavom trolu u fotelji ministra policije koji bi čas da me brani, a čas da me hapsi, ali neće jer mu Vučić traži da mi da obezbeđenje. Kako tumačiš te potpuno kontradiktorne poruke osim narkomanijom? Recite ne. A ne može, on je ušao. Ne može, brate, vidiš ti. Vidiš da je teško. To su ti nekontrolisani pokreti. Pa čekaj, kako da se skine? Promene lobanje. Kako da se skine on sa toga? Kako?
Pa, možda da smestimo da u instituciju zatvorenu tim. Privredom. Stavimo ga u zatvor, opet, pa Gajić i to. Znači, ma čekaj, bre, Kulačine, stavimo ga u zatvor. Sigurno, znači, Vulin... Ili će razbije glavu, ili će izađe normalno, nema ne, pa dobro, ako razbije glavu, razbije glavu. Ali Vulin ali je vidiš, sigurno spreman, zreo za, ne, za neki zatvor. Ma da, on naziva... Ajde što naziva nas, nego sve žive ljude koji se ne slažu sa njima. Prvo je ovoj koleginice sramota. On je rekao, Bitanga mislio je na Kulačina, ova je požurila pa mislio pa, sam ja tebe, Bitanga. Da. Pomešalo da, je se muđenici. Da, ali rekao, nisam teo ljudi, što se ti ne kupaš. Što se ti ne kupaš, jel? Ko je rekao, šta je rekao? Pa rekao, Vulin, da se ti ne kupaš. Ne, rekao on goru stvar. Da si tim samo kad te Vulin proziva zbog jednog radnog mjesta. Jednog radnog mjesta, je. Da, zamisli koliko si nisko pao u životu Kulačinu. A pritom je Kulačin bio. Ajde, reci, molite, šta si sve radio. Ajde, za ovu budaletinu. Ajde, reci. Znači, radio sam u našoj borbi. Dobro. Pao u vestima iz Frankfurta. Ali tu si sve radio u vodovodima. U vodovodu u Šabcu. Dok još nisam znao da postoji Šabac. U kanalizaciji vesti iz Frankfurta. Pa sam onda radio u Ministarstvu kulture. Pa sam onda radio kod Nataše Kandić. Pa sam onda radio kod Rasima Ljajića za vreme ove u njegovom kabinetu za vreme čega. Pričaj dalje. Pa sam onda radio na Enter televiziji. Pa sam radio na u Standardu kod pokojnog Željka Cvijanovića. Jel. Pa sam radio na B92, pa sam radio na televiziji, radio televiziji Šabac, pa sam radio u Glasu Podrinja i evo sada... Tezgario si malo u vodovodu. I malo tezgario u vodovodu. I radio si i radiš i dalje dobar lož za. Eto. Da, to kruna tvoje karijere. Dobro, nije mnogo mano. Budimo realno. Dakle, ovaj smrad... U vodovodu sam radio godinu dana. Gdje Vuli radio? Gde si ti radio, bre, konji lempavi? Punoglavče. Pazi, ovaj konji ne, klempavi puno. Pa, brate, bilaj kako. Stvarno, gde si radio? Gde radio si ma, za života? Ma, ne bre, gde radio. Kako je zaradio pare za stan? Gde si se radio? Dobro, svuda se radio. Jo, Vuline, gde si se radio? Svuda. Očigledno svuda. Ne, čekaj da vidimo da li ćemo biti toliko inspirativni. Znači ti koliko sam ja potencijalnih naslova izvukao? Blago je. Emisija je blago. Moram ovo. E, pa da se izljubimo. čekaj, dok jeste krenuli još 2-3 priloga, pa da onda ide. Čekaj, molite. Ajde da vidimo ovo društvo za zaštitu životinja, ko Boga te molim. Mislite da je u redu da bilo ko koga ubije? Joj, vi ste ko psi koji laju. Ja da sam na vašem mestu, ja bi sad ovo sklonio, ovo slobodno. Ali neću, ja imam sednu kosu, imam 50 godina, imam iskustvo u životu. To je zato što ne smete. I imam ljubav prema ljudima. To je zato što ne smete. Zato što lajete ovako preko novina, lajete preko interneta i to je to. To se tako ne radi i to je to. Ali možete vi da nam objasnite o čemu se radi u peticiji? Šta tražite? Može da vam objasni momak koji je tu ovde zadužen za peticiju. Što je vama to problem? I to, zato što imamo ko je zadužen za peticiju. To je njegovo pravo. Ja ne želim da pričam umesto njega. Što ne želite da pričate o peticiji koju ste pokrenuli, mislim, ne vidim šta je sporno. Ne želim da pričam ovakvim smradovima novinama poput vas i to je to. Mama, kako će ste anonim ostaće? Ja nisam uopšte kadar da pričam o tome, jer ima ko je kadar da priča o tome i to je to. Ode momak, nije mu baš prijatno, nije kadar, ni ovaj drugi. A, šta je ovako protiv ovih gandijevskih, tako? Da, to je tipičan gandijevski. Ali rukavice znači, obavezno. Da objasnimo o čemu je reč. Reč je o peticiji da se abolira Zvezdan Jovanović za ubistvo premijera Zorana Đinđića. Fondacije kapitana Dragana, odnosno ili pokreta kapitana Dragana. Fondacija, brate. Tako, koji se združio sa još nekim pokretima. Jeste, i ima istoriju delovanja vrlo zanimljivu. I ja ovo sve posmatram kao isti deo projekta nekih momaka gore sa brda, kao što su i ovi tekstovi debilni za Viber i WhatsApp o koroni. I ovo su vam produkti sličnih mozgova, jedna potpuno onako relativizacija prava, morala, etike, i nameštaljka pre svega, čojstva, junaštva. I ovaj zloupotreb ovih mladića koji su očigledno, ne znam, IQ-a, broja cipele, da jednostavno od sebe izlažu neprijatnostima i da znovu moraju neke... Ba, i da neki normalni ljudi sad treba tu da ulaze u sukup sa njima iz čisto mentalskih razloga. Ne treba niko, treba ih prosto pustiti da tu stoje, pustiti ovaj televizor i ignorisati ih. Ali šta ako, to jest kada nekog napadnu, taki tipovi? Svako ima pravo da se brani. I treba da se brani.
I to bez ikakvih ograda. Da li je obaveza i drugih da brane tog isto koje je napadnut? Ono samurajsko pravilo Marka Miljanova mora da vlada u svakom normalnom društvu i da bude kodeks svakog muškarca u normalnom društvu. Da braniš druge od sebe, ali također da braniš sebe od drugih. Da ne daš nikada na sebe, a da ne maltretiraš druge zato što si u mogućnosti. Da, pričali smo mnogo o Čaletu. Konačno, u nedelji za nama je bilo izobilja... Žalili ste se, dragi gledalci, što nije bilo rubrike Alo glupaču, ali to je zato što za malo da uletimo prošli put u termin pregleda dana. Mora se zna koja je televizija, koja je portal, jel? Tako da smo morali secemo dva čak priloga iz emisije. Ali, pani Fidi, pošto bilo je njenih izjava fenomenalnih ove nedelje, moramo da vam otkrivamo možda jednu malu tajnu. Moglo je da dođe do susreta nas sa njom, ali nije. Nažalost, nisu imali petlju da nas pozovu na taj sastanak. Je li tako, Marko? Morao sam da kažem to, izvini. Ne znamo šta će se desiti do danas. Misliš, možda će da nas izovu, ipak. Ali, pa ne znam. Ali, nećemo vas obrukati, nemojte da brinete. Samo ćemo ispričati šta mislimo i šta se zaista dešava. Dakle, reč je o sastanku radne grupe Vlade Srbije za bezbednost novinara. Ta grupa je danas imala vanredni sastanak povodom, evo sad je 8 pretnji, uključujući ovu koju sam ja danas dobio. Ti ćeš stvarno, druže, ako misliš da ja nisam screenshotovao i poslao ovo dalje, malo. Pazi se kad dođeš u Srbiju, jer mora neko i da najebe. Međutim, dobili smo posljednju informaciju da nećemo ipak biti pozvani na sastanak. Da govore o nama, ali dobro, nema veze. A sam napisao dobar govor. I ja isto. Sve. Od A do Š. I, međutim, od mase njenih izjava, ja mislim da vama ništa neće da bude tako zanimljivo i interesantno. A neće ona biti, nije ona bila na sastanku, ja sam pitao. Pa nemam pojma. Navodno nije. Ja koliko znam, ona ide. Ali to je njena radna grupa. To je njena radna grupa. Njena radna grupa. Ništa nije smešnije nego kad Ana Brnabić Čale pokušava da ispriča vic. To je stvarno kao... Kao u onom vicu kad se miš napije pa onda viče mac. Mislim, to je tako, znate, u nadi da mačka neće doći i da se ništa neće desiti. Prvo ne ide tako vic. Neka to. Ali, ne zbog mucanja, nego generalno ne ide. Pa nije, pa de, ona zna Marko vic, brate. Ne, muca, skreću. Trebao je onaj kada miš jaše slona i viču, u brate, ala tutnimo je. A zamisli ona da kaže, u brate, ala tutnimo. To bi bilo, pusti, najmanji problem sa njom je to što ima logopedski problem. Problem je više karakterne prirode, ja mislim. Ili ti se sviđa ovo, ala glupoče? Dobar vic. Odlično vic, baš što si ti smijel. Recite ne. Ne, ja mislim da je ona prirodno tako, ona je prirodno tako. Samo ne znam da li ste rod, uboli, jel dobro, okej, ja ne znam, ne znam. Možda je srednji rod. Nemoj zabavati žena. Ona je bre žena, bre. Izvinite, roditelji u školi mog deteta dobijaju dokumente gde se sad potpisuju roditelj 1 i roditelj 2. Evo, roditelj 1, Čale. E, sad ne znam. Sad ne znam. Čale ga, bre. Čale. Čale, dobar, bre. Dobre, Čale. Pitala me Nataša Miković, N1, kaže, pa dobro, evo ti sad rekao Čale. Ja, da sam Ana Brnabić, ponosio bi se tim nadikom koji sam joj nadenuo. Pazi, šta možeš sve njoj da nadeneš, a ja sam smislio Čale. A čak i to protivzakonito. Ne to što je ti zoveš Čale, nego to što je ona postala Čale. Što je ona Čale? Kako ona može bude Čale? Ne može, po zakonu. Mada može, čuo sam u Ukrajini. U Ukrajini sam čuo... Kada ovo bude bio, ja ne znaš šta, Kijev, ona će biti dozvoljena. U Ukrajini sam čuo da se prave deca od troje roditelja. U čoveč, ludilo. Da. Pa vidi, kad imaš kombinaciju dve dame, od svakoga, mora da postoji treći. A onda tvojoj sreći... A znaš ko je treći? Sad moram da kaj, to je jače od mene. Otkri tajnu, molim. Ja verujem ko bi mogao bude treći. Sledeći? Ne. Treći je Baja koji se toliko naloži svoje vremeno na njenu partnerku Ivica Dačić. Garantovno treći. Kulačine, šta pričaš? Kada je on nju startovao? Kulačine, gde si sad skrenuo? Mi smo sad već i do doživotne. Kulačine, bre! Treba Ivica Dačić da zamenjuje ovoga... Treba dođu u emisiju, misliš? Kada popuno... Pa nije, on je kao predsjednik Skupštine...
on kao je čekaj, pa zamisli se Ivica Dačić da se poserao. Skine čale tu ribu. Čekaj bre, stani. Zamisli to. Dobro, pa šmeker je on. Ovaj slušaj. Pa to ti kaže. Čekaj, stani, stani da ti kažem, da te pitam, u stvari se poserao Ivica Dačić po nama? Nije. Jeste po meni zbog tekstova nekih u danas, ali ne bre, sad kad je bila afera. Ne. Nije, stvarno, nije se javio. Što ga dirate onda? Što ga diramo onda? Ali dižem mu cenu, brate. Jedini čovjek u ovoj vlasti koji je sposoban da skine čaletu ribu je... Ma ne, bre, koji je sposoban, bre, što šta da uradi predsjednik Skupštine po ustavu menja predsjednika kad ovaj nije sposoban, kad ga uhapse jebi ga, da obavlja svoju dužnost, kad ga Amerikanci uhapse ili popuno poludi. Sva šta može se desiti predsjedniku? Da, ali vidi, ima... I zato nemoj kenjati po Ivici. Ne, Ivica, brate, Ivica Rules, brate, ne, tako. Ne, dobro, ja mislim da je njemu drago. Mislim da, da on sad kad ovo gleda, ako ima onaj smešak i kao... I on ovaj glavicom uradi ovaj potez. On će da skine žale tu ribu. Aj, čuti, ovo će mi dobro doći da smenimo. Druže moje. Aj, samo na kraju. Molim te, moramo da pogledamo i davno ga nismo imali u emisiji. To je čovjek koji sve više gaji simpatije prema emisiji Dobar, loš, zao. Jednostavno molim smo da ga stavimo u naš kutak. Iznenadite. I on sad, hajde, psovo ovaj predsjednika države Vučića, ali nije to, ja... On je ono, dobro, loš je zao, još gore su pričali, napadali, vređali, nego što ta psovka. Ja samo postavim sad pitanje, gospodine Vidojkoviću, da ste vi iz nove SS divizion, dobar loš zao, recimo u ovom slučaju u Severnu Koreju, i da tamo napadate predsjednika Severne Koreje, vi bi cijela ekipa dobar loš i zao i nova SS divizion. Mi smo mi, Severna Koreja, ovo je demokratska zemlja. Nemate pravo da ne prekidate. Se demokratska zemlja. Oni bi vas u vasionu lansirali da tamo vodite dobar loš i zao. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim Simi Spasiću. Simo, hvala ti, care. Mislim, ne znam da li si planirao ili samo izletelo iz tebe, ali popuno je korektno uporediti Srbiju sa Severnom Korejom, jer to je najbliža, druga najbliža zemlja. Ovdje nas nisu lansirali u svemir, jer nemamo kosmodrom ni rakete, ali su nas zato lansirali u ralje ludaka koji nam prete smrću i koji će nam ko zna šta i ko zna šta bi nam radili. Tako da, hvala ti, vidiš kako Marić se uznemirio, opet mu se Sima otrne u kontroli, uvijek mu se Sima otrne u kontroli kad pominje dobar, loš i zao. A Sima stavio kapu kačket na glavu. Dobar je Sima. Ćemo Simu da zovemo u gosti. Ne. Ne, zato što je neartikulisan, mada je to cool za našu emisiju, ali mislim da sa njim ne može da se argumentuje. Nego pa on ima... argumentovno vidiš argumentuje. Da... Sima argumentuje u jednoj rečenici. Pa to ti kažem. Da li imaš neki komentar na ovo? Pa Sima, imaš sreće što ovo nije Nemačka 37. kad smo već kod toga, tako da pusti. Žujo, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala, brate. Izvini, privatizovat ću malo, poklanjam ti COVID-19 plus. To je knjiga za ljude koji razumeju situaciju u kojoj se nalazimo, nažalost, posljednjih godinu i po dana. Nažalost, mislim, na moju sreću je izašla, ali nažalost da nije bilo onoga što se dešavalo, što se dešava i dalje, ne bi bilo te knjige. To je prava knjiga za jednog doktora koji je na prvoj liniji odbrane već tako dugo, tako da izvoli. Marko, hvala veliko. I samo da znaš da si jedan od retkih. Neko im je poklonio knjigu, nego koji ispravno posmatra ovu celu situaciju sa COVID-om i na jedan ljudski, normalan način gledaš na stvari oko nas. Tako da, hvala ti na lepim rečima, ali to, nažalost, je jako tužno što si rekao. I dragi gledaoci, ova tri džukca vas pozdravljaju do sljedeće srede u isto vrijeme, jel? A u ime, u džukačko ime, nismo zaboravili ono što ste nam obojci slali u inbox cele prošle nedelje kao znak podrške Kulačine najavi. Ja stvarno vam želim od srca lepu i prijatnu laku noć, jer da sam Aleksandar Vučić, ja bi se stvarno zamislio, pa zar me i psi mrze. Laku noć i vidimo se za 7 dana. Od mame, od tate, od Vučića.
nećeš od Vučića. Ćeš od mame. Od Vučića. Čunite uši, u najjabije pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla. Pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju, ko je veći divan.